Dobar dan. U ovom izdanju emisije Mali ekran imaćete prilike da čujete razgovor sa muzičarem Srđanom Gojkovićem Giletom. Gile, kao što svi znamo, frontmen električnog orgazma, benda koji postoji već 35 godina i obeležava svoj jubilej upravo ove godine. Gile govorio o turneji koja je trajala praktično cele godine, kojom su i obeležili ovih 35 godina postojanja i najavio današnji koncert električnog orgazma koji će biti održan u Domu omladine u sali Amerikana u 20 časova. Ostanite uz nas. Evo, Gile, nalazimo se ovde ispred Studentskog kulturnog centra. Uspomene koje vežu za ovo mesto, koje su? Pa, odavde je sve krenulo. Tu je bio prvi koncert električnog orgazma, kad smo bili predgrupa sami sebi do nekle grupi Hipnotisano pile. To je bilo negde u proleći ili leto 80. godine, ne znam tačan datum. Ali tu smo onda uskoro dobili prostoriju za vežbu i mislim te sve neke prve godine, ono, možda čak i prvi 5, 6, 7 godina smo vežbali u SKC-u, uglavnom smo tu svirali, tako da je na neki način to bila kolevka iz koje se rodio električni orgazam. I ne samo električni orgazam, mnogi bendovi slične orijentacije, ali tako su svirali. Da, mi smo u stvari bili deo tog istog nekog društva, te neke ekipe koja se družila u SKC-u, pre svega od tih bendova, te generacije Šarlok Robata i električni orgazam. I dole smo upoznali kasnije. Mislim, oni su naravno isto tu dolazili, ali oni su vežbali na nekom drugom mestu. Tek smo se upoznali kad smo počeli da imamo zajedničke koncerte i kad smo snimili zajednički album Paket Aranžman. Tako da je to u stvari bio deo te neke ekipe koja je u stvari gluvarila, kako se to tad zvalo u SKC-u. Mislim, SKC je u stvari bio neka vrsta našeg univerziteta. Mi smo se, pored toga što smo svirali, mi smo se i obrazovali u SKC-u jer smo prisustvovali raznim projekcijama, ne znam, na primjer, zabranjenog jugoslovenskog filmskog Crnog talasa, raznim performansima, raznim izložbama. I što je bilo najvažnije u ono vreme, to je sve bilo besplatno, jer smo mi bili klinci, nismo imali love da plaćamo. I onda je u stvari to sve na neki način uticalo na neke naše životne i umetničke stavove i to se svakako posle prelilo i u našu muziku. Da li se tada sanjalo, da li je postojao taj neki san o velikoj muzičkoj karijeri? Da li ste uopšte mogli da vidite tako daleko da će ovoliko dugo trajati? Da, pa znaš šta, ja nisam mnogo razmišljao sad toliko u budućnosti. Svakako da sam ja od, ne znam, trenutka kad sam počeo da se zanimam ozbiljnije za rock'n'roll, a to je bilo negde 12-13 godine i da kupujem i skupljam ploče, da sam kao maštao, kao klinac, da bi ja volao time i da se bavim u životu. I onda, kad se to i ostvarilo, onda sam samo nastavio da idem tim putem i evo, ispade 35 godina je prošlo. Da, i koji je bio prvi album? Koja je to bila muzika? Prvi album je bio Paket Aranžman, koji smo, misliš, mi objavili. Mislim, na prvi album koji si imao u rukama i koji ti je bio omiljeni. Pa ja sam još kao dete, pošto moj tata je radio na Radio Beogradu i onda je tamo dobio gomile ploča i domaćih i stranih i narodne i zabavne i rock'n'roll i jazz, tako da sam zahvaljujući tatinoj kolekciji u stvari došao u kontakt sa muzikom i neke prve ploče koje sam ja zavolao i koje su bitno odredile u stvari moju karijeru su bili
Rolling Stones i njihova valjda prva kompilacija Big Hits High Tide Green Grass. To je izdao Zagrebački Jugoton, onda Beatles i Sgt. Pepper i Aretha Franklin, Aretha Rives. To su bili kao ta neka prva tri albuma koje je u stvari moj tata imao i koje sam ja zavolao i onda je dalje krenulo odatle. Da, to je svakako kultna muzika. Da li takva muzika se provlači u tvom domu i dalje? Da li je to nešto Absolutno, što rado slušaš da, i dalje? Da, to što sam slušao kao dete, ja još uvek slušam. Mislim da verovatno većina ljudi kad se formira što od ne znam deteta pa polako prerastaš u čoveka da u stvari to što upijaš u sebe u tom nekom periodu te u stvari na neki način odredi za ceo život i da to u stvari formira taj tvoj ukus. Tako da su u stvari ta tri albuma zaista formirala moj ukus. Znači ja još uvek sam i na Beatlesima i na Rolling Stonesima i na Aretha Franklin i u širem smislu sličnim bendovima. Nešo, evo, ovo je ekipa koja je svako jutro uz gledalce jutarnjeg programa Studije B. Kako funkcioniše to ujutru? Pa, kad popijemo kafu, onda već bolje. Ali, u stvari, smo kao mapetoci ujutru, komentarišemo jedan drugog i mislim da je to, u stvari, onako najbolji način da se podignemo pred ovaj početak, ono da razgibamo vilice, ali tako. Mada, oni mi stvarno dosta znače s obzirom na podršku koju imam i posebno, na primjer, Sale koji uvijek ima neke informacije ovako da kaže si vidio ovo što se desilo i si vidio ovo i Zoki sa svoje druge strane onako neke šaljive dosetke i eto onako, guramo. Koliko dugo ste u ovoj standardnoj ekipi, da tako kažemo, Zoki? Pa ja mislim da ima već jedno sigurno 8 godina. Od početka, u stvari, kako smo krenuli. I baš smo se nekako i naučili i onda ne prepoznajem sam sebe. Pa u meni je ekstra. Teško mi je bilo prvo da ih prihvatim ovako, sad ih prihvatam sa njihovim manama, ali dobro. I onda to nekako funkcioniš i brzo prođe vreme i kad smo neraspoloženi i uvek je neko nešto raspoložen i jedan drugog dopunjujemo i ne znam. To ide, sasvim okej. Sale, da li je isto mišljenje ti ovako sada ispred kamere? Evo, zbog toga ti je Neša rekao, njegova duhovitost nas diže. Dopunjavamo se, ja mislim da smo dobar tim i za sad ga ne menjamo. Puno lokacije je bilo za sve ove godine, ali tako da kažemo, po 7 imate lokacija dnevno. Jeste. Sad kad bi me pitalo gde smo bili jutros na prvoj lokaciji, ne bi znao ti kažem. Izmeša se. Ali zato nam nije dosadno. Uživamo ono što radimo. Paket Aranžman, prvi album koji je bio zajednički, je li tako, sa još dve grupe. On je nekako i obeležio karijeru i izdigo vas iznad drugih i to je bio taj neki new wave, jeli, koji je tada krenuo. Sve te godine, to su bile, možemo da kažemo, zlatne godine električnog orgazma. Pa, bilo je više tu zlatnih i manje zlatnih godina u ovih 35 godina. Svakako da je to jedan od perioda koji su bili bitni i koji su obeležili karijeru i na neki način su bili temelj svega što se kasnije dešavalo, pošto je taj paket Aranžman toliko bio bitan u istoriji jugoslovenske muzike i još uvek je bitan za, ne znam, tu neku vrstu alternativne muzike, da tako kažem. To je onda na neki način i odredilo dalji razvoj
naše karijere. Da, i nakon toga mnogo albuma je bilo, nećemo da ih brojimo, je, da, je ja tako? Ne znam tačan broj, uvek me pitaju, ja kažem, uputim ljude na internet da prebroje albume, pošto da li... je bilo da. I kompilacija i živih i studijskih i tako dalje. Svakako, možda meni i moje generacije su najpoznatiji oni prvi albumi, te neki albumi i neke poznate pesme ali, uz koje smo svi pevali. Da. I, i bili su i u Skrcu i u KST-u tada stalno i na Akademiji isto puštale su se mnoge, mnoge numere i mnoge generacije su ponikle u to vreme i stasali nekako mi svi kažemo to su bilo na neka normalna vremena. Da li deliš mišljenje? Pa, da. Mislim, normalna sad, sva su vremena delom normalna, delom nenormalna. To uglavnom zavisi iz tačke perspektive s koje neko posmatra svet oko sebe, a to je znači, da kažemo, iz sobstvene glave. Tako da, ljudi često imaju sklonost da romantizuju prošlost, ne samo kod nekih bendova i umetnika, već i sobstvenu prošlost. Jednostavno, ljudski um ima tu tendenciju da pokušava da zaboravi one ružne stvari, a da pamti samo lepe. I u tom smislu se uvek posmatra da je prošlost nekako bila bolja nego sadašnjost. I ja ne delim baš to mišljenje, uvek je bilo i lepih i ružnih trenutaka, čak i u to neko vreme koje se smatra zlatnim periodom, bilo je, ja mogu da se setim, dosta nekih teških situacija i problematičnih i jednostavno život je uvek kombinacija nečeg lepog i nečeg ružnog i treba prihvatiti i jedno i drugo kao jednostavno sastavni deo egzistencije i tako, mislim to je neki moj stav prema životu. Da, kako je sada vreme za rock muziku, za muziku koju ti stvaraš? Ja, mislim, meni lično je super, pošto evo mi smo sad polako završavamo novi album koji treba da se pojavi sledeće godine i izbacili smo jedan singl sad pred ove koncerte i ovu zimsku turneju. Za pesmu Bio sam loš, bit će 9 pesama, radni naziv albuma je Gde smo sad. Neki plan je da ovog puta ne pustimo odmah album, nego da prvo pustimo jedno 3 singla pre nego što izađe sam album, tako da verovatno bi sledeći singl trebao negde na proleće da se pojavi, pa onda jedan u leto i onda negde tek na jesen, u stvari iduće godine, bi pustili ceo album. A koji je taj drugi koji se pojavlja? Ovo sad Bio sam loš, je li? To smo pogledali već spot. Vidjet ćemo još nešto, imamo neke 2-3 pesme koje su kao kao nekoj fazi ideje i razmatranja. Imamo još vremena do proleća da odlučimo koji će biti drugi singl. Beograde, dobro jutro. Novogodišnje jutro na studiju B, 31. decembra od 7 ujutru do 1 sat posle podne, 6 sati živog programa. Najuticajniji i najvažniji ljudi za život prestonice dolaze nam u gost. Naravno uz vrhunske umetnike i popularne ličnosti, ali sve će to biti prošarano sve vreme, a to je na ono na što su naši gledalci navikli, najvažnijim vestima koji se odnose kako na taj dan, tako i na novogodišnju noć i na prve dane 2016. godine. Imaćemo uživo muziku u studiju, naravno, savete za trpezu, za izgled, za zabavu te večeri, ponešto za one koji će možda biti usamljeni, ali je naravno akcenat na tome da budete pre svega dobro informisani, da najbitniji ljudi za Beograd dolaze kod nas u goste i da će biti kao i uvek mnogo poklona kojima ispraćamo ovu 2015. Devet pesama si rekao će biti na novom albumu, muziku si ti pisao? Ne, muziku smo radili zajedno, Banana, Ljuba i ja, kao i na prošlom albumu. Mi smo od prošlog albuma u stvari malo promenili način rada. Do prošlog albuma smo radili tako što sam uglavnom ja radio, znači, i tekstove i muzike, onda donesem neku pesmu na probu pa mi zajedno uradimo neki aranžman, a pošto smo rešili da malo, jel da, posle toliko godina promenimo način rada, onda smo napravili taj neki kreativni tim koji činimo nas trojica i nas trojica
ono nađemo i kao što se muzički kaže džemujemo i onda iz toga ono stvaramo neke ideje koje posle postanu neka pesma. Tekstove još uvek pišem ja, pošto ostali ljudi u bendu nemaju uopšte neke ambicije da rade tekstove, tako da to je neki način rada. Da, ono što bih htjela da te pitam vezano je za moju kuću, za Studio B. Radio Studio B je bio jedan od jedinih radija u to vreme, jeli, kada je stasao električni orgazam gde se puštala upravo vaša muzika. Koje to neke emocije budi u tebi? Evo, bio si sad i kod naša ostalosti. Ja sam deo neke generacije koja je odrasla, pre svega na emisijama Slobe Konjovića. Za mene je u to vreme Sloba Konjović bio Studio B. Mislim, i on je bio njegovo muzičko obrazovanje. Možda ne čak toliko u diskomer kao Vibracije i Parada albuma. Mislim, to su bile neke emisije koje sam ja voleo i slušao ono još pre nego što smo u stvari napravili bend, a naravno i kasnije. Posle sad nešto tamo u sredinom 80-ih, ja nekako sam prestao da slušam to ono aktivno radio, ali svakako da je Studio B i te, pre svega te Slobine emisije, da su očkolovale onako nekoliko generacija muzičara, i ne samo muzičara, nego uopšte ljudi koje zanima ta vrsta muzike. Da li sada rado slušaš radio ili si prestao, kao što si pomenuo, ali ne slušaš uopšte? Ne gledam televiziju, ne slušam radio već godinama. Tako da, to je deo moje taktike održavanja mentalne higijene. Pošto na radio i na televiziji ima zanimljivih sadržaja, ali mnogo više ima glupih i besmislenih sadržaja. Naročito izbegavam ove političke sadržaje. Tako da, eto, to mi je kao neki stav i neki izbor koji sam napravio, i mnogo mi prija to što ne gledam televiziju i ne slušam radio. Muzika je tvoje opredeljenje, evo već 35 ili više. Tako je. 35 profesionalno i još ono amaterski nekoliko godina pre toga. Koliko je ljudi prošlo u tvom okruženju muzičkom, da tako kažemo? Mnogo ljudi sigurno s kojima si sarađivao. Bilo je tu ljudi koji su ti možda bili uzori, ko su bili oni? Nisam mnogo sarađivao s tim ljudima koji su mi bili uzori. Sarađivao sam sa većinom tih nekih kolega koji su deo moje generacije. Mislim, pre svega ta neka ekipa ljudi iz Paket Aranžmana, mislim, znači sa Kojom, sa Milanom Mladenovićem, sa Vladom Divljanom, sa kojim sam onako najozbiljnije sarađivao, jer smo imali ono nekoliko faza kad smo zapravo svirali u istom bendu. Prvo je počelo tako što je Divljan svirao u mom bendu kad sam ja radio moj solo album, pa sam onda ja svirao u njegovom bendu kasnije, pa smo radili muziku za decu, pa smo radili muziku za neke filmove i tako. Tri albuma za decu, kako ste zajedno radili? Dva albuma za decu smo radili, Rock'n'Roll za decu i Rock'n'Roll Bukvar. Snimili smo posle toga još jedan album koji se zove Lutka, koja kaže ne, ali taj album nije bio, mislim, namenjen. Mislim, naravno, mogo je da ga sluša kogo hoće, ali naša ideja je bila da to u stvari bude ploča za tu neku publiku koja je slušala Idole i električni orgazam. Trudimo se, mala ali odabrana ekipa, da dinamičan dan i burne događaje u našem gradu nekako sastavimo u 50-ak emisije Beograd je dobar dan i da informišemo na sve naše gledalce o tome šta je obeležilo taj dan. Ja obično radim sredom, mada praktično se mi svi menjamo, zavisi od toga ko ima kakve obaveze, da li je na odmoru ili je kojim slučajem sprečen dođe na posao, tako da, što bi se rekla, uskačemo jedni drugima u pomoć. I svaki dan obeleži neki događaj, bez obzira na to da li je najavljen ili nenajavljen, tako da se trudimo pogotovo za one koji su nenajavljeni, a to recimo jeste požar, udes ili bilo kakva druga vrsta nezgode, da odreagujemo u pravo vreme i da informišemo gledalce na najbolji mogući način, tako da se trudimo da smo zaista na licu mesta u pravo vreme. Nadam se da su oni to prepoznali, da nas prate, a to vidimo putem mailova koji nam šalju, telefon u redakciji non stop zvoni,
Tajči ili Vesna Zdravković i ja se trudimo da ispratimo sve gledaoce koji nas pozivaju i javljamo se stalno, tako da i dalje ovom prilikom pozivam naravno sve naše gledaoce da nam se jave, da nam pišu putem maila ukoliko imaju internet i kompjuter, ako ne mogu da nam se jave telefonom ili da nam napišu pismo, zašto da ne. Lepo bi bilo pogotovo sad u susret novogodišnjim praznicima da dobijemo neku vrstu čestitke i lepe su pohvale kada nam naši gledaoci jave da smo im rešili problem, pogotovo dugogodišnji problem koji ih muči. Tako da nekako i jutarnji program i popodnevni i svi mi koji to radimo i oni koji se vide i oni koji se ne vide, nekako zajednički uobličimo i mislim da to izgleda lako kako treba na jednom lepom pravom nivou, tako da to naši gledalci i tekako cene. Filmska muzika, kad tako radite nešto što je drugačije, kad izađete malo iz ovog... Pa ja nisam mnogo filmova radio, ja sam radio samo za dva filma, to je za Kako je propao rock'n'roll i za Crni bombarder. Bilo je još nekih poziva za neke filmove, ali se nisu na kraju realizovali. Ja volim da radim filmsku muziku, meni je to zanimljivo jer je onako totalno nekako... Drugi pristup kad radiš neku vrstu namenske muzike i kad si na neki način određen i ograničen nečim što je, ne znam, filmski scenario, što je tema tog filma, mislim, meni je to zanimljivo. Da, bližimo se kraju godine, ove 2015. Kada se okrenete unazad, kakva je bila? Pa bila je dobra godina cele. Cele ove godine smo bili na toj nekoj slaveničkoj turneji u ovom, kako se to sad zove, regionu, to je bivšoj Jugoslaviji. Krenuli smo od Zagreba, od Hrvatske, bili smo u Bosni, u Makedoniji. Evo, ovaj kraj godine smo se čuli za tu turneju po Srbiji. Radili smo na tom novom albumu cele ove godine, tako da je onako bila radna godina. Ono što bi ja htjela da najavim svakako je ono što fanove električnog orgazma najviše i zanima. 26. danas je, ali obražava se koncert Velike sala Amerikana, Dom omladine. Da. Šta mogu da očekuju fanovi električnog orgazma? Koncert će biti slavljenički koncert, znači zamišljen je kao neki presek karijere, bit će tu zastupljene pesme od samog početka, znači od Paket aranžmana pa do najnovijeg singla za pesmu Bio sam loš. Između, naravno, će biti sve ove neke najznačajnije pesme. Mi smo potpuno svesni koje su to pesme koje ljudi vole da čuju na našim koncertima, tako da će većina tih pesama biti na repertuaru večeras i mi se sviramo duže nego ikad skoro, čak malo jače od 2 sata sa bisom, ako ga bude, obično ga bude. A biće sigurno. Tako da mislim da će ljudi biti zadovoljni izborom pesama koje smo mi ubacili za večerašnji koncert. Hvala puno na razgovoru. Molim. Prvo i naša lokacija je jako dobra, jer mi sa 22. sprata Beograđanki možemo apsolutno da pokrijemo gotovo ceo grad i s toga uopšte nije ni čudo što kada su neke važne stvari koje se dešavaju u centru grada, mi uživo putem naših kamera možemo da budemo na licu mesta. Apsolutno pominjemo tu i naše reportere koji su fantastični i koji u roku od 5 minuta, gde god da se nešto desi, oni su u roku od 5 minuta na terenu, izveštavaju nas, a to naši gledalci mogu da ih podsjetim i na poplave koje su bile i na požare koje su se dešavali u centru Beograda. Apsolutno smo bili, ako ne prvi, onda svakako mogu reći s punim pravom među prvima. Imamo novinu da se pohvalimo i uvestimo u 7. One sada više ne traju 30 minuta kao što su pre trajale, sada traju 40 do 45 minuta, a sve to trajanje zbog gosta koji dolazi u studio u okviru Vesti u 7. Naime, od ponedeljka do petka, ja sam sigurna da to naši gledaoci već znaju, od ponedeljka do petka. U skladu sa dnevno aktualnim temama biramo i goste. Sa njima razgovaraju moje kolege iz redakcije. To je, mogu da kažem, se pokazalo kao jako dobar potez, bar onako osluškujući i slušajući reakciju naših gledalaca.
U narednoj emisiji Malog ekrana, koja će biti emitovana 31. decembra, imat ćete prilike da čujete šta je to sve za vas ekipa Studije B pripremila u novogodišnje noći. Budite uz nas!